Sad me pozdravili ovamo klinci. Inače, ovo je naselje Brzi Brod i mogu da vam kažem da je mnogo lepo uređeno, pogotovo u posljednjih nekoliko godina. I ja mislim da je Brzi Brod najjače naselje u Nišu, zato što je, brate, naj... Trče, brate, za onom. Zato što su ljudi najorganizovaniji i udruže se, brate, mnogo brzo, razumeš? Organizovani su. Može, brate, slika. Ajde. Ja. On te, Jure, ja ne umem da ti kada stani. Ćao. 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 Ajde, hoći ti sam. Baš. Gde si me usnimio? Tamo na... Da, rekao mi je brat. Na mostić. Bravo, brate. Bravo. Si dobro? Dobro. Pričam za Brzi Brod, brate. Kažem da je najjače naselje u gradu, brate. Najjače. Zato što se... Ali stvarno to mislim. Znaš zašto? Zato što se ljudi udruže, brate. Razumeš, gledaj kako se igraju, brate, deca ovamo. Razumeš? Znači, postoji to... Druže se ljudi. Nisu se udaljeli, brate. Da. Evo da? I plus se organizuju kad treba tako nešto, razumeš, neki protest, za čas kod se skupe ljudi, mnogo se organizuju brzo. Može slika? Može, brate, ajde. A njih ih boli uvo to. Hvala. Boli. Još jedna. Šta će ti, brate? Će prodaješ? Ne. Turina kola za ukus. Hvala. Ajde, nema na čemu. Ćao. Ćao. Tako da, bravo za Brzi Brod i za Brzobrođane. Iskren sam, stvarno to mislim, zato što znaš šta ova, brate, to gradska naselja, ovo je više prigradsko naselje, a ova gradska naselja, to su kao, znaš, face ljudi, brate, te ovo ono, lanci, malo šmekirica, trte mrte, i oni kao, niko, ćao, brate, niko nema pare, razumeš? Svi nešto su nabuđeni, nabuđeni, brate, nema kuće za šta da ih ujede, nema u poslu, nema u ono, ali niko neće da kaže da nema, nego će na Instagram da izbaci sve najbolje. A ovde je ipak malo drugačije, razumeš, i stvarno mislim da je zbog toga i bolje, zbog toga i ovde je krenulo malo da se gradi. I ljudi, eto, udružili su se, druže se. Gledaj deca tamo, brate, pregrš dece, razumeš? Pregrš dece, kakav glup izraz. Koliko mnogo dece se skupilo, razumeš, i druže se. To je milina, brate, da se vidi. Stvarno, thumbs up za Brzi Brod. Ja vozim sad bez ruku. Sad bez ruku. Jo. Tako da, ekstra, brate. Sve najbolje za Brzi Brod, brate. Prepoznaju me ljudi. Au, gde sam? Ja sad. Dobro, znam gde sam. Tako, brate, Brzi Brod je mnogo dobro naselje. Sećam se, jedan put je bio ovde protest. Više se ljudi skupilo u jednom Brzom Brodu, koji je samo možda 15. deo, ma 20. deo Niša. Znači, više se ljudi ovde skupilo nego što se ljudi skupe u Nišu kad je neki zvanični generalni protest. I to sve govori. Znači, čim su ljudi se drže zajedno, čim ovo, ono, sve ide bolje. Ajde tako, živi, zdravi bili, vidimo se, ćao.